Ja sam ljubi kao one pristala, hipnotisao sam je i pitao zbog čega juri za tim ljudiće. Jer čovjek kada je hipnotisan, priča svetu, nema tajni uopšte. Jedne večeri kaže kada smo šetali u spar, on je išao po vladi s moje glave i njegovu zavezao tri čvora, neto ispod mene kad sam na sebe. Gotovo mi, devojka polude za tim ljudiće. Skinuo sam to njeno vlastitu pričeđe sa nje, dao mi indirektu sugestiju osvesti, kasnije mi se zahvali i kažu da devojka neće da čuje za tog ljudića. Tu ne pomažu krila slepog miša, ako vi nekome stavite na grudi da on više neće uzdati s krevet, ili ako obrebete nekim delom da će ona poludeti cela. Kamen koji je bio 12 dana ispod svetlog mjeseca, somi na oči, krk, se žapi, tako da. Ako neko pređe praznim sudovima, napred, ispred vas, vi ga vraćate nazad ili ne produžavate put, jer će vas biti male celoga dana. Ako vam pređe mačka preko puta, isto tako. Ako se pokupe skazaljke, devojka onda misle, da neko misli na njih, onda ređe i petar, palme, zdora, njan, povuci, pogodila si, nisi pogodila. Eto vidite kako mi to nesvesno vraćamo u 20. veku. Ako nekog boli glava, verovatno da ga neko ureko, ima oštre oči, onda mu se veže crveni končić, gasi mu se, ubije. Na Kosmetu je počelo nagle uništavanje istorijskih spomenaka. Plan se vezi da čovjek koji boluje od nečega i ako ima neku ranu u sebe. I ako skine malte se muratove u tulbe, izme vodu sa izvora napred, smešu, pojene, namaže, se s time biće potpuno zdrada. Freske su takođe u Marku manastru počele da strade, ona se vezi da žene koje su nerodkinje. I ako žele da se ispuni želja, moraju se provući ispod kamena koji se nalazi ispod Markog manastira, da uzmu malte sa freske, se namažu, pojene i postaće grad. Eto vidite, ovi se spremaju jedan malte, mažu se, a drugi se spremaju da posete mesec. Na,